Sanda Drinčić, međunarodni feng shui i stručnjak i predavač, naša gošća ovog jutra u emisiji Zdravom telu. Dobrodošla u emisiju Zdravom telu. Dobro jutro. Nismo se videle dugo, da kažem tako, i ostala sam dužna gledaocima informaciju o tome šta je feng shui uopšte. Čekala sam zapravo pravog stručnjaka da možemo da odgovorimo tačno na te informacije. Ajmo onda sada da krenemo iz početka, pošto ćemo sa tobom praviti čitav jedan serijal. Kako bi ti danas sa svim iskustvom koje imaš i sa svim definicijama koje o feng shui postoje definisala feng shui? Feng shui, znači sistem rada na jednom prostoru, podrazumeva usklađenost tog prostora sa ljudima koji koriste taj prostor. Nebitno je da li je nekretnina u vlasništvu, da li je iznajmljena, da li je stambeni prostor, da li je poslovni prostor. Svi mi živimo između dve energije vladajuće, energije neba i energije zemlje. Kakav će čovekov život da bude između te dve energije, ipak nije prepuštati slučaju, nego energijom treba vladati. Kako to zapravo izgleda u praksi i kako to funkcioniše na terenu? Znači pravi feng shui. Šta znači pravi feng shui? Znači ne ovo što su ljudi čitali ovde u javnosti, sva što mogu da pronađu na internetu i u novinama i tako dalje. Ja sam bar učila od pravog tradicionalnog kineskog majstora. Dobila sam znanje koje se prenosi sa kolena na koleno, s generacije na generaciju. Zašto? Ne znam. Znači, da li je sudbina, da li je moj put bio takav. Ali ono što je pravi feng shui jeste ista stvar na nekretnini kao u tradicionalnoj kineskoj medicini na organizmu jednog čoveka. Znači, kakav je energetski tok u meridijanima čoveka, kakav je energetski tok u jednoj nekretnini, takav će život biti tim ukućanima. Šta je vas konkretno zainteresovalo pre koliko godina? Ste odlučili da se pozabavite ovim gde ste sada i šta vas ona privatno ispunjava, na šta ste zaista posebno ponosni kada je vaša karijera u pitanju, a šta vas zapravo nervira u celom ovom okruženju, konkretno recimo naše zemlje, na temu feng shui-a? U ove sfere sam ušla totalno neplanski. Čak kao devojka nikad nisam išla kod astrologa ili numerologa. Bavila sam se sportom, živjela sam u inostranstvu, rođena sam u inostranstvu i sudbina mi je jednostavno napravila tako tegoban jedan deo života da sam imala takve zdravstvene probleme, a nisam imala dijagnozu, da jednostavno se desilo posle godinu dana da dobijem neke životne smernice kako ću sebi da pomognem i ko može malo da mi pomogne i da pogura. I taj neko ko mi je u ključnom momentu zdravstveno pomogao, rekao mi je: dete, tamo gde živiš nešto ti ne valja. Mi smo živjeli u veoma luksuznom stanu u Nemačkoj. Suprug mi je bio igrač prve Bundeslige. Ni u čemu nismo oskudevali, sem što sam ja oskudevala u zdravlju. Čak sam iskreno intervju dala za jedne novine gde su bili jako loši komentari nakon tog intervjua i žao mi je što ljudi kod nas ne mogu da shvate prvo ljudskost, a onda profesionalizam. Znači, ja nisam ušla u sfere ove nauke da bi se ja njome bavila, niti sam znala da ću jednog dana da postanem profesionalac u tome, ni međunarodni predavač za to. Kada sam otkrila to što jeste u stanu bilo i kakav smo mi taj luksuzni stan imali, i nakon 3 meseca kad smo se preselili i kad sam ja jednostavno se preporodila, tad moj duh i jednostavno moje stanje svesti je reklo: čekaj, šta sad, ja moram da imam, šta je sad ovo, ovo je nemoguće. Znači, ja sam bila najneverniji Toma. E, posle par godina tog mog interesovanja u Nemačkoj, u Švajcarskoj i tako dalje, ja u stvari dođem do doktora Jessa, do njegovog instituta koji je u 7 zemalja sveta registrovan, Feng Shui Međunarodni institut, i nakon 3,5 godine postanem njegov saradnik, njegov asistent i nakon par godine postanem međunarodni predavač. E, onda sam shvatila u stvari kako treba energijom vladati, ne samo organizma, ne samo zdrave ishrane, nego energijom zdravog života. I jednostavno, kada sam došla do svega toga, ja sam godinama u Evropi radila besplatno, iz moje neverice i iz toga da ja postanem vrhunski praktičar. Koju god tajnu i dan danas ja da dobijem, ja je prvo probam ili na sebi ili u svom okruženju, ne jednom nego par puta, da ja budem sigurna u ono što ću ja da prenosim ili mojim učenicima ili mojim klijentima. A stvari takve, vladati energijom oko sebe, su savršene. Znači, to je ono što sada u mojej karijeri i u ovom nivou
dok sam sada došla, ne može ništa lepše da bude od osmeha i zadovoljstva ljudi i od svih tih mojih, što mi zovemo feng shui beba, i od silnih brahova i od mnogo, mnogo ozdravljenja i poboljšanja zdravstvenog stanja, verujte mi. Znači, to je najveće blago koje sam mogla da dobijem. Verujem da jeste i evo ja vam se na tome divim. I evo za kraj ovog našeg današnjeg druženja, koliko se vaš život na dnevnom nivou promenio kad imate sva ova znanja u odnosu na period kada ste živjeli u luksuznom stanu i kada ste bili bolesni, pa čak i pre bolesti? Da, promenio se totalno. I što je meni bilo fascinantno, pošto je moj suprug bio katastrofa, što se toga tiče, ne, znači sve, ali to ne. On se sad čak i makrobiotički hrani, znači još kao bivši sportista koji je bio poznat i tako dalje. On počinje onda vlada svom tom energijom, deca su mi u tome, znači oni rade vežbe Qigonga sa mnom, oni se zdravo hrane, oni nose zdravu užinu u školu, oni jednostavno znaju mnoge, mnoge sfere ove nauke kojima se mi bavimo, jer jednostavno, ja kažem, ako to je nekako porodično, jednostavno tako živimo i zahvaljujući tom i toj usklađenosti, jednostavno smo došli iz mnogih loših stvari do vrlo visokog. I imate egzaktne rezultate, što je važno. To je u stvari najbitnije. Hvala vam puno na gostovanju emisije Zdravom telu, mi se vidimo sljedeće nedelje sa novim pričama. Hvala puno i vama.